će biti ne samo dobri recepti, već vrlo zanimljiva priča. Ksenđo, dođi ovdje, pošto se zoveš i Ksenđo na Instagramu, dođi da te lepo vidimo. Lepo deveče, koliko imaš godina? Imam 21 godinu i juče sam napunila. Juče napunila? Da. Pa srećan rođendan. Hvala. Lepa priča, kažem, zato što će biti vrlo inspirativna, korisna, pre svega, za mnoge koji će se prepoznati u svemu ovome. Predstavnik je pravi ove mlade generacije. Tu su neki problemi stari, neki novi, pošto ove socijalne mreže nas teraju na još više razmišljanja o izgledu, o svemu. Ti na svom Instagram profilu sve ovo pokazuješ. O čemu se u stvari radi? Čemu je posvećen tvoj Instagram profil koji se zove Ksenđo? Ksenđo, sa dva O. Sa dva O. Da. Pa... D-Z-O-O. Pa, glavna ideja je da stavimo akcenat na zdravlje, znači na zdravu hranu i fizičku aktivnost, ali da ne vodimo toliko računa i da ne budemo toliko opsednuti fizičkim izgledom. Odnosno da zbog postizanja određenih idealnih fizičke figure ne izgubimo mentalno zdravlje. Jesi li ti došla u tu situaciju da izgubiš mentalno zdravlje i da odeš u potpuno neku drugu krajnost? Pa da, ja sam bila u toj situaciji. Pre 3 godine sam se preselila za Beograd zbog studija i došla sam u fazu gde moje telo, da kažem, je bilo u stanju blagog šoka jer sam do tada aktivno trenirala tenis. I u tom periodu ja prestajem da se bavim bilo kakvom fizičkom aktivnošću i počinjem naglo da jedem. U tom trenutku naglo počinjem da dobijam kilograme i za svega 2-3 meseca sam se ugojila 7-8 kilograma. Što je za mene lično bio poraz i bila sam jako nezadovoljna svojim fizičkom izgledom. U tom momentu pojavljuju se i zdravstveni problemi gde je meni šećer jako visok i doktor mi kaže da sam na granici sa dijabetesom, što je razlog izbacivanja šećera iz ishrane. I evo već 3 godine kako ja ne konzumiram beli šećer, niti bilo šta što sadrži beli šećer. Međutim, ja u tom periodu, pošto ne jedem šećer, počinjem da gubim kilograme i meni to postaje interesantno, imponuje mi što kao mršavim, a nije toliko ništa teško i onda ja izbacujem i druge namene. Počinješ da izbacuješ. Tako je, počinjem da izbacujem hleb, testa, pekaru zaobilazim u širokom krugu, masti, ulja, sve. Onda sam imala i period od 2 meseca gdje nisam jela meso. Tako da se moja ishrana svela na biljke, na travke, na voće i povrće. I unosila sam, brojala sam kalorije, opsednuta sam. Opsednuta si bila? Da, brojala sam kalorija i... Unosila sam oko 600-700 kalorija na dnevnom nivou, plus sam trenirala. U tom momentu ja krećem da idem u teretanu. Odakle ti bila snaga uopšte da treniraš? Nisam imala snagu ni za šta. Bukvalno ja nisam živala, preživljavala sam. U tom momentu mrzela sam i sebe i mrzela sam sve druge oko sebe. Tada upadim i u depresiju, gde počinjem da plačem svakog dana i svi su oko mene. Imam sve u životu, imam prijatelje, imam dečke, imam porodicu, imam punu podršku od svih ljudi, ali ja sam nenormalno nesrećna. Dolazim do tog svog idealnog tela, do tog uskog struka koje mogu da obuhvatim sa obe ruke. Sa obe ruke? Je li to na slika tamo? Da, to je 2019. godina gde ja imam svega 48 kila i stanem ispred ogledala i opet sam nesrećna. Čak i nesrećnija nego što sam bila i nezadovoljna i ne mogu da verujem šta sam sebi uradila. Izgledam kao živi leš. Shvataš da izgledaš u tom trenutku živi leš? Da. Međutim, ja i dalje sebi ne priznajem da imam problem. Da nisi priznala da je to psihički problem u tom trenutku? Ja sam to vešto krila od drugih. Ja nikada nisam izašla u javnost i o tome pričala ili plakala pred društvom. Ja sam uvek bila nasmijena, izlazila sam u grad, odličan sam student, sve polažem ispite. Međutim, kada se vratim u svoje 4 zida, tada je bio moj slom gde ja počinjam da plačem. Majka je jedina ta koja je brzo shvatila o čemu se radi i koja je na neki način pokušavala da mi to predoči, da imam problem i da treba da ga lečim. Međutim, ja sam bežala od toga i upadala u strašne svađe sa njom zato što nisam htjela da priznam ono pravo. Odbijala si u stvari? Odbijala sam, da. Ključni moment je bio kada ja više nisam mogla da podnesem. I to je kraj 2019. godine gde ja više ne mogu da izdržim taj psihički teret i generalno nemam snage da se pokrenem. Počinjem da jedem kikiriki putar,
koji sama proizvodim, pravim kućne varijanti, a inače do tada mi je kikiriki puter bio zabranjena namirnica jer jel ti ima mnogo kalorija, ima preko 600 kalorija na 100 grama i to nikako nije smelo. Počinjem jako bojažljivo, to je pola kašičice dnevno. I to me je strašno mučilo jako koliko ima kalorija tih pola kašičica. Griža savesti neka velika. Da, imala sam u tom periodu jako grižu savesti, ja ukoliko bih pojela nešto zabranjeno. Što si ti sama sebi zabranila. To su, opet nisu bile nezdrave stvari. Ja nikad nisam jela brzu hranu tad. Jednostavno, zabranjeno bi bilo ako pojedem više od onoga što sam planirala. Ja oprejela sam se, u stvari nedovoljno sam jela u svakom slučaju. I ja ne mogu da vam opišem, to je mrženja sebe, kao šta si uradila sebi, šta ćeš sad, uništila si ceo proces. I počinje jedan kikiriki puter, polako počinje karantin, vraćam se kod majke u kući u Čačak, gde počinjem da radim na sebi, da uviđam da imam problem i počinjem polako da jedem. Danas, eto, i dalje sam u tom procesu, ja i dalje nisam potpuno izašla iz ovoga, međutim, više se ne opterećujem toliko. Bitno mi je da jedem zdravo, naravno, ne jedem brzu hranu i to, ali ne opterećujem se ukoliko pojedem nečega više nego što bi trebalo ili ukoliko probam parče pice, neću umreti od onog parčeta pice, što je i... Nećeš misliti da si najgora osoba na svijetu. Da, što je upravo i ona slika gde kao krivica i bez krivice, odnosno ukoliko pojedemo jabuku... Evo. Jeste, ukoliko pojedemo jabuku neću osjećati krivicu, ali isto tako ukoliko pojedem gibanicu neću umreti, ništa se neće dogoditi. Neće desiti stvarno, da. Tako da danas ja to unosim oko 2000 kalorija dnevno, na dnevnom nivou, što znači jedem po 3 do 4 puta više nego tada. Da. Evo i ovdje imamo, ovo mi se dopada, što svo to svoje znanje i sve to što si ti prošla sada prezentuješ i pokazuješ drugima, koji vrlo verovato imaju slične probleme, opuštenost i poziranje, kako to izgleda na Instagramu u stvari. Tako je, ideja je da normalizujemo normalna tela i da... Ono što nam se prezentuje na društvenim mrežama nije baš tako u stvarnosti. I upravo svojim telom pokušavam da predstavim da mogu da ispoziram i da imam to savršeno Instagram telo sa uskim strukom, velikom pozadinom i sve, ali da s druge strane ukoliko stanem normalno, opet će i meni ispasti viša kože i da je sasvim ok imati neku striju, da je sasvim ok imati gram celulita. Upravo. Jer to je normalno, jer mi smo ljudska bića i ne treba da se... Nismo Instagram ti likovi koji su sve napravljeni u tim aplikacijama. I ne treba da se stidimo sebe, već treba da zavolimo sami sebe, jer tek kada mi budemo zavoleli sebe ovakvi kakvi jesmo, tada će drugi videti našu lepotu i zavoleti nas same. Upravo tako. Evo i tamo si isto sa sladoledom. Nekada pre možda godinu, dve dana si sanjala da bi se slikala ovako na ovaj način? Da, nikada. Definitivno. Ovo je za mene bila zabranjena namirnica. Međutim, evo, sladoled nije zdrav, ne smijem da ga jedem. To je bilo moje razmišljenje pre 2 godine, danas sam smijem, restrikcija nije zdrava jer ne treba da uništimo mentalno zdravlje radi fizičkog izgleda. Apsolutno i hvala ti toliko na ovoj iskrenosti, Ksenija. Mnoge devojke će sada vrlo razumeti, a i roditelji o čemu pričaš. I ono što si rekla, pošto imam iskustva iz neke okoline, nažalost sa vrlo lošim ishodom, čak smrtnim u stvari, zato mi je drago što pričaš o ovome, da okolina vrlo teško prepoznaje kada se to nekome dešava, čak i ako ti je jako blizak, jer i sama si rekla, ja kada izađem, ja sam potpuno normalna. Da. I to ljudi sa strane ne mogu tek tako da vide. Da, ali također je bitno da kada bi se neko bavio sa tim mojim periodom života, mogao bi da primeti neke promjene u smislu... Majka je primetila, da. Majka je primetila u redu, majka je neko ko me najbolje zna, ali u smislu ja sam izbjegavala da idem u restorane. Jer ono što ja ne spremim, ne mogu da izračunam koliko ima proteina, masti i kalorije. Kakva je to obsesija? Izbjegavala sam sve vrste okupljanja gde bi imala neka hrana koju bih ja morala da jedem iz čistog poštovanja prema domaćinu. Tako da kada bi neko se duboko bavio tim mojim periodom, video bi neke razlike. Ali sve u svemu, na prvi pogled...
to nije tako. Ja, da. Da, koliko je, recimo, sad si sama pokazala i drago mi je što ovo pokazuješ na društvenim mrežama, koliko je na tebe uticalo, zašto si ti krenula negde u svet? Da li upravo to što viđaš na društvenim mrežama, te kobajagi ideali i to sve što se mi doteramo, to uopšte nije u realnosti tako, je li to imalo uticaja na tvoj mozak i na to da ti kreneš u svet? Pa, znate kako, zato što sam ja prva ta koja je imala to, ta jedan ideal, tu jednu sliku sa Instagrama koju sam ja težila. I kada sam je dostigla, bila sam nesrećna. Onda sam shvatila da u stvari nije sreća u tome, sreća je nečemu drugome. I evo danas mogu da kažem, jako sam teža od te svoje idealne figure i ako imam viša kože i ako možda nije to tako savršeno kao što sam ja zamislila, nikada nisam srećnija bila, nikada nisam ispunjenija, nikada nisam bila jača. I ponosna sam na sebe. I zato apelujemo na sve devojke koje sada gledaju upravo, evo, mogu da te zaprate, vole bi da pokažemo i tvoj Instagram profil, jer mislim da će biti još dosta pitanja koji sad ne možemo da se dotaknemo u emisiji, ali evo, mogu da ti se obrate. Tako je, ja otkad sam objavila tu svoju ispovest prvi put na Instagramu, javilo mi se 14 devojaka, čak mi se javi i jedan momak, koji su mi rekli da imaju isti problem i da čak nisu bili ni svesni da imaju problem dok nisu pročitali taj tekst. Čuli tebe u stvari. Da. I svakodnevno objavljujem te slike koje bi mogle da podignu nekome samopouzdanje i iskreno dobijam poprilično pozitivne komentare i jako mi je drago što mogu nekome da pomognem i da jednostavno podignemo svest o tome koliko je u stvari zdravlje najbitnije, a ne fizički izgled. Apsolutno, i koliko mi do normalnog fizičkog izgleda možemo doći na normalniji način. Tako je, ono što gledamo, doći samo po sebi. Tako je, tako je. Ono što gledamo mi po Instagramima, ljudi to stvaraju i devojke, nije ono što, evo, ukucate XNDZOO. I onda ćete dobiti ovde, evo upravo, Kseniju, moju sadašnju gošću, sa raznim savjetima i za ishranu, i za vežbe, i za sve na jedan normalan način, ali i pregršt fotografija. Recimo ovde, samo čas da vidimo u naslovu, kada idemo, evo ovde. Zanimljivi stvari, evo, šta ti prvo privlači pažnju na ovoj slici, napisala je Ksenija, meni je osmeh, a ovo ste vi primetili, uglavnom svi osmeh, evo, pogledaj. A onda ona sama kaže, a evo što sam ja primetila, ružna mi je faca, loša frizura, nemam šmirku, ruka mi je debela, stojim krivo i tako dalje. Upravo govoriš o tome, koliko da, si bila pre samokritična. Da, nesavršenosti koje mi imamo i koje primećujemo sami na sebi vrlo često, drugi ni ne primete, a mi se previše opteretimo da time. I izmislimo u svojoj glavi. Da, izmislimo. Mi smo u stvari, umjesto da budemo svoja najveća podrška, mi smo vrlo često naši najveći kritičari. I nismo ni svesni koliko sputavamo sami sebe time. Hvala ti, Ksenija, što pričaš o ovome. Nekome ko nije u ovom ili ne poznaje nekoga ko je prolazio, deluje bezazleno, ali verujte na reč da, i zato da govorim, obratite pažnju naročito na svoje bližnje ako vidite da se nekome dešava, jer može vrlo tragično da se završi. Tako da hvala ti što pričaš o tome. E sada, u sklopu svega toga, evo tvojih nekih zdravih recepata, dakle možemo lepo da se hranimo, kvalitetno za naš organizam, a i zdravo, tako da šta ćeš nam pokazati? Danas pravimo voćne mafine, naime to su proteinski mafini koje ja konzumiram obično posle treninga jer imaju visok udeo proteina, a zdravi su i što je najbitnije, slatki su, a nema i šećera. A da, tebi to bilo bitno zbog samog početka. Da, jeste. Da, nisi smela da, tako je krenulo sve. Da, i danas, eto, krenula sam sa tim zdravstvenim problemom zbog šećera i danas sam dobila šećer u normalu. U normalu, bravo, odlično. Kako se pravi? Ništa, umutimo tri belanca. To smo već pripremili. Onda ćemo dodati 80 grama brašna. Ja koristim Heldino brašno. Dobro. Može generalno i speltinu, može i ovseno. To ćemo izmješati. Sada ćemo uzeti ovu bananu i ispasirati je. Pošto ova banana nije baš najzrelija. Kako misliš, nije najzrelija, bilo kakva je? Pa, nije baš. Treba biti još. Pa, najbilo bi pogodnije da je još, da bi se lakše ispasiralo. I da bi bila slađa, dobro. Jeste, bila slađa, ali mislim, i za to ima trik, hvala Bože, hvala Bogu. Koji? Samo ubaci se banana sve sa korom u reru na par minuta. A, pametno, da. Tako da sazreli na
veštački način. Dobro. Dodamo bananu. Onda ćemo dodati dva žumanceta koje smo prethodno izdvojili i jedna žumanca nam je višak, tako da, pošto smo imali tri jajeta na početku. Aha, dobro. Ništa, sve ovo promješamo. Sada ćemo dodati pola šolje jogurta. Pola šolje. Da, mislim da je ovo okej. I mericu whey proteina. Ja sad koristim ukus jagoda, u suštini je svejedno. E sad sam objasnim ljudima koji ne znaju šta je to. Pa, suplement koji u sebi ima visok udeo proteina koji se pravi od surutke. To, to. U suštini ne mora whey protein, ja njih koristim jer je sladak sam po sebi, a u suštini može da se uzme i laneni protein ili ovseni, to ima da se kupi u svakom većem supermarketu. Dobro. Znači laneni ovseni, super. Da. Dobro. I dodat ćemo kašiku meda. Dobro, znači to jeste slatko, samo što nema ovog kristu šeća. Da, slatko je, da. Ja dok sam bila u toj restrikciji zbog, prvenstveno zbog zdravlja, ja nisam smela da unosim, po savjetu lekara, ni med. Međutim, ipak med je nešto, je prirodan šećer, tako da u određenim količinama treba ga unositi. Da, a i na kraju kraja pratiš svoje zdravlje, pa... Tako je. Da. Onda mi je bila zanimljiva slika pre i posle doručka. A stvarno, ako obratite pažnju, najviše volim da stanem na vagu pre doručka. Da. A i posle, kad se najedeš, a naročito kad je ručak u pitanju, pa ti onako izađe stomak. I to je sve u redu. Da, i sve ga imamo. Ne postoji osoba na svijetu koja se najede i ravan mu stomak. Daj da ga vidim. Naduvena se sasvim normalna pojava. Upravo. I mora negdje hrana tada ide, mislim. Tako je, hrana i piće nadima i ne treba da se stidimo. Upravo toga. Tako. Dodat ćemo prašak za pecivo. I malo cimeta. Mogu samo... Kašičica? Kašičicu malo da ne... Evo. Izvoli. Hvala. I reru samo da koliko da ti uključim? Pa na 180 stepeni. Dobro. Sad, zavisnosti od jačine rerne, peče se oko 15 do 20 minuta. Tako da si u suštini brzinski recept u pitanju. Da. I ovaj nario što si pripremila sa strane, to ne stavljaš ništa unutra, nego serviraš... Ne, to je samo fil. Dobro. Da. E sad kad smo dobili ovu smesu... Sipaš u kalupe. Sipam u kalupe. Preposlijem da ne ide do kraja zato što imaš prašak za pecivo da bi moglo da naraste. Nadam se da neću prosuti. Dobro. E, taman dok ti to stavljaš unutra, da te pitam, je li ti kad si to živjela samo u Beogradu, sad si ponovo tu, je li tako? Da, i dalje sam u Beogradu. Sama pereš sudove ili ti neko drugi pere? Sama pereš sudove i mašina mi pere sudove. I mašina. Ok, na pravom si mestu onda, zato što mi imamo dugogodišnju saradnju i prijateljstvo sa Ferijem. U pitanju je sada, svi već znate, gledali ste Ferije Extra Plus, koji je najznačajniji, meni najdraži zbog toga što pored što skida masnoću i sve tri puta brže. Svakom kupovinom jednog Ferije Extra Plusa mi doniramo topli obrok za socijalno nezbrinutu decu i ugroženu u stvari, a ono što bih ja volela da vas pitam, nemam publike mnogo kao do sada, ali imam dovoljno za fokus grupu. Da li ste probali, ko je u stvari probao da koristi Ferije Extra Plus? Da, ja koristim isti takav, duše crveni, ne taj žuti. A, ima, ima. Da, ali mislim, ja generalno ne volim da perem sudove, ali sa njim sve jako brzo ide i jako dobro spero. Da, da. I samo da znaš da kupovinom si obezbedila nekome topli obrok. Znam. Eto. Još neko? Nataša, ti znaš da ja obožavam da perem sudove i da sam ih prala i u tvojoj emisiji. Jesi. Da, da. Jesi. Možeš opet, Anja. E, hoću, vrlo rado. Ja imam ljubičasti. A? Jeste, malo za promenu. Lilak. Da, uzela sam lila. Dobro. Ništa, ja sad nemam da ti dam lila, ali zadovoljit ću se i sa mojim žutim od limuna, može, mislim, mirisom. Može, hvala. Evo i tebi, Tanja, izvoli. A čekate i ovaj moj da pereš sudove kad završimo. A, ne moraš, šalim se danas, ali drugi put može. E, ti si to sipala, ide u rernu. Jeste. Ksenija, moja draga. Ksenija. Tako. E, i koliko si rekla, beše? Po 15 do 20 minuta. U suštini bitno je da narastu.
Sada ćemo praviti preliv. Za preliv nam je potrebno grčkog jogurta, otprilike 2 velike do 3 kašike. U njega ćemo dodati pola merice whey proteina, to je oko 30 grama. Dobro. Možeš malo. Dodat ćemo malo cimeta. Ja inače jako volim cimet. Vidim, primetila sam. I stavljam ga u svašta. Uzet ćemo kašiku. Snalaziš se već i sama. Kašičicu za med. U suštini med ovdje nije ni potreban, jer već imamo sam po sebi protein koji je sladak, ali ukoliko neko voli slađe... Tako, Ksenija, tako. Može. Nije smak sveta nekad stavljena. Pa nije, pa nagad nego šta. Dobro. Sve ćemo to promiješati. I to stavljaš preko? Tako je, samo ćemo nafilovati preko. Sad ćemo staviti samo nekome da ponesemo da proba. Važi. Znate kakva će sad biti situacija? Ksenija će nam pokazati neke vežbe koje možemo sami u kućnim uslovima da izvedemo, pošto virus je retko ko baš ide u teretane. A dok ona vežba, vi ne morate da vežbate, vi jedite. To. Fair, fair. Pošteno. Pošteno. Ponela sam i orahe. U suštini dekoracija preko, ja obično stavljam voće ili koštunića voće u današnjem slučaju oras. Oras, i mogu lešnici, bademi? Da, bilo koji, po izboru. Šta god. Tako je. E, ja ću sad samo prenesu, oprala sam ruke bez brige. Naravno. Ovako da ovdje probamo, a i posled imamo ovo za slikanje. Važi. Onda zato sam podelila. Ko bude želeo recept, naći će ga i na Instagram profilu Ksenijinom ili kod nas svejedno. I na YouTube kanalu. E, to mi reci. Pa YouTube kanal sam otvorila pre 3 mjeseca sa idejom da promovišem zdrav način ishrane i fizičku aktivnost. Tako da na mom YouTube kanalu se mogu naći besplatni treninzi i zdravi recepti. Eto, kako se zove YouTube kanal? YouTube kanal se zove Ksenija Krstić. Ksenija Krstić, eto. Vrlo jednostavno. Naći ćete na više strana, dakle, jednu neopterećenu sada osobu, je li tako? E, i preko malo badema. Ko želi da proba? Ajde, jeco, kaže, ajde, jeco. Ovo je kolač bez griže savjesti, tako da slobodno. Je li tako? Da. Mada sad je sve bez griže savjesti. Malo preko ide višanja. To tvoje na kraju ispode bogato. Pa dobro, i treba da bude i treba. Bogato. Izvolite, gospodo draga. A za kraj, Ksenija, evo, tvoje je ovo ovdje. Pokaži onako na brzaka, ne moraš puno ponavljanja, nego samo objasni vežbu po vežbu. Važi. Šta to možemo u kućnoj varijanti da radimo? Pa ove su neke vežbice koje svi mogu da urade i ne treba nikakva fizička sprema za njih i ne treba vam puno vremena. Pokazat ćemo nekoliko vežbica koje su za trbušni zid i može svako da ih radi u kućnim uslovima. Prva vežba su polutrbušnjaci. Naime, stavimo ruke iza vrata kao za trbušnjake i podižemo gornji deo tela. Na taj način vršimo pritisak na gornji deo trbušnog zida. Dobro, i to ponavljamo koliko puta? Pa ja radim 3 serije po 20 ponavljanja. U suštini oni koji su slabije fizičke spreme, to je manje u početku, pa međutim postepeno da se povećava. Dobro. Da. Druga vežba, isto ležemo u istom smo položaju i dodirujemo pete rukama, naizmenično ideći na jednu i drugu stranu. Na taj način aktiviramo i mišiće sa strane. I tako isto 3 serije radimo? Tako, jeste. Dobro. Sljedeća vežba ja zovem vežba za lenje. Iz razloga zato što se ne radi ništa specijalno u vežbi. U suštini stane, noge se podignu po 90 stepeni i podignemo gornji deo tela i stegnemo trbušni zid. Na taj način ovo je kao izdržaj, samo u obrnutoj varijanti. I kao dodatno opterećenje možemo da uvedemo i rotaciju kukova i na taj način da opteretimo i donji deo stomaka. Da ne bude baš kroz da smo lenji. Da. Ali
bitno je da se stegne trbušni zid i sve vreme. Lepo izgleda lako. Da, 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 sve vreme stomak radi. Vežba za donji deo stomaka, pošto je ona kritična zona mnogima, jeste podizanje i spuštanje nogu. Stavit ćemo ruke ispod karlice kako bismo smanjili pritisak na kičmu, podići noge po 90 stepeni i spuštati ih do poda, međutim ne dodirivati pod, nego vratiti. A ruke su ispod ovde? Tako je. Da. Jeste. I ovako raditi isto nekoliko serija. I to sve možemo sami kod kuće? Tako je, ovo sve možete se uraditi kod kuće. Što bih ja rekla, kauč vežbe, možda kauč se vežbe. Sve radi na kauču. Kauč vežbe, Ksenija Krstić na Instagram profilu Ksenđu, odnosno Ksenđoan. Ksenđo. Kakvi su kolači i mafini? Odlični su, sviđa mi se. E, drago mi. Hvala puno, Ksenija, što ste podelila vrlo iskreno sve ovo sa nama. Hvala vama što sam pozvali.